Date mi sobu. Ja se uselim u stan. Ne idemo na sud. Mali ostaje da živi s vama, odnosno sa svima nama. Ti da se useliš i živiš zajedno s nama u stanu. Ili to, ili idemo na sud. Iskilavis. Eto, ovo je to toliko važno što sam ja imao da ti kažem. Imate sad 2 sedmice da nabavite tu HD kameru. Meni će biti zadovoljstvo da srađujemo, ako ne, doviđenja. Ma hajde, Samir ti prodaje HD kameru. Je, došlo je do greškice, izvinite, molim vas, pogrešan broj. Jo, pao Samir, zbog kamere. Eto, ako bi ja mogla držati djetetu časove džaba, a da vi meni date sobu u kojoj bi živjela. Džaba? Da ga učiš. Džaba. Ali da mi date sobu. Uvijek kada sjediš za klavirom, gledaj da su ti ispravljena leđa. I sjedi na prvu trećinu stolice. Kada sviramo, uvijek sviramo vrhovima prstiju. I jagodicama, nikada punim prstima. I to kao da držiš jabuku ili neku ako manju lopticu u šaci, to zamisli sebi da ti bude lakše. Ne znam zašto vi sjedite ovde dok Džebrica i ja imamo čas. Valjda vam ne smetamo. Ma ne, kolegice, ja sam baš iskolačio oči, načulio uši. Mi samo slušamo i gledamo, a čovjek kući dok je živ. Dok god vam ne smetamo. I gledaj da ti je ruka uvijek opuštena, jer ako ti je zgrčena ruka, ako su zgrčeni mišići, onda se brže umori i ne možeš dugo svirati onda. E, kreni sada. To je bio sve jedan nesporazum, Senči, pa molim te, daj mi još jednu šansu, Senči. Senči! Vidi, spusti mi slušalicu. Čeo, Senči, nikad te neću preboljeti, nikad. Vidi ovo, iz Zavoda za infektivne bolesti upozoravaju da je ovaj tip gripe izuzetno opasan, naročito za stanovništvo treće dobe. Daleko sam ja od treće dobe, ali nikad se ne zna. Preporuča se svakodnevno konzumiranje C vitamina, toplih napitaka i provjetravanje prostorija u kojima se boravi. Dobro, evo što se tiče toplih napitaka. Maksuzija, taman temperature. Stan se stalno provjetrava. Vazda, neko ulazi, neko izlazi. Još moram ovaj C vitamin. Ovdje sam ga neđe imao. Ako nisu, ona dvojica mojih parazita popili. Nisu, evo ga ovdje. Odmah ću ja 3 zdrmat za svaki slučaj. Kislo.
Što si to ti pokisao? Ma se nada, Senči, neće da priča sa mnom. Stari, usruo sam i šefa i stanicu. Što to ti radiš? Hara, gripa. A ko je dobio gripu? Za sad niko, ali mora ostati status quo. Gutaj ovo. Veži bolan, šta ti je to? Ma nemoj me srkletit, uzmaj ovaj C vitamin. Ma uzet ću kasnije kad se vratim iz studija, imam važan sastanak oko snimanja serije. Omo, neđe ti, ne ideš dok ne popiješ ovo kiselo govno, hajde. A jesi težak, frajer, evo, popiću, ja, evo. Eto, jesi zadovoljan? Jezik. Šta je jezik? Otvaraj labrnju, hajde, rečepi. Gore je jezik da vidim da nisi sakrio ispod vitamin. Majke me, mile, ma ti nisi normalan, frep! Izvini, žao mi što sam te probudio, ali nekako... Lijepo mi bilo gledat tebe i Džebricu dok spavate. Ma nema veze ništa. I meni je bilo drago kad sam tebe ugledala. Izgledalo je kao da su ona... dobra... dobra stara vremena. Vidi, Barbara, ja bih volio da mi porazgovaramo. Kaži, šta? A malo trenimo, vidi. Kaže. Ja tebe promatram u zadnje vrijeme i ja ti ovo moram reći. Ja kad vidim tebe i Džebricu skupa, meni je tako toplo oko srca. Ajoj! Jel ti misliš ono što ja mislim? Mislim. U stvari ne znam, šta ti misliš? Pa ja mislim... ako ono što ja mislim da ti misliš. Naravno da mislim ono što ti misliš. Ako ti misliš ono što ja mislim. Ja mislim da mislim. Misliš? Tu ste, vas trebam. Izete, imaš nepopravljiv talenat da upadneš kad ne treba. Pa da nisam možda prekinuo princa i princezu na hali. Hajde, popijte po ovaj C vitamin, pa da ja idem dalje davat. Kakav bolan C vitamin? Ja, doktor je dragi, kakav će biti C vitamin ako je C nije B? Hajde, preventiva, gripa, hara, gradom. A, daj, hajde. Hajde. Eto. Jezik. Rikverc. Hajde ti mala sad. O, ne. Ja ne mogu. Od toga dobijem žgaravicu u stomaku. Pa bolje je da ti fasuješ žgaravicu negdje ja fasujem grip. Popij kad ti kažem. Ne. Boli me stomak od toga. Ne. Ama popij, bolan kad ti fino. Ako ne gneš uzeti ovaj što se uzima oralno, Damire sine, ti znaš kaki sam ja. Ja sam u stanju izbičit inekciju. Ama otvaraj otvor oralni. Kad ti fino kažem. Barbie, molim te, uzmi. Barbie, kako je tepaš, Barbie, otkad je ona Barbie? Tepaš ko zadnji papučar. Barbara, uzmi C vitamin, neće nas popusti dok ne uzmeš. Dobro, dajte. E, Lado, Zlato, baš tebe trebam. Recite, izete. Samo sekund. Šta je bilo? Ništa, ti zatvori... oči, otvori usta, reci A, ja ću dat C. Kofe, pa nemoj me zezat, ovo je ozbiljna stvar, pa to su zoomovi, pa bumovi, to je ozbiljno, čovječ. Aj, Rukvaš, pa znamo se godinama, pa znaš da sam ozbiljan frajer. Ako kažem da umijem snimat kamerom, onda umijem snimat kamerom. Pa ja sam Bolan Čombetov Buras, ti znaš da smo svi mi multikulti talentovani. E, zdravo. A rekao da naletim da vidim jeste nabavili tu HD kameru. Jesmo, treba da dođe sutra. Putuje, daleko je taj Hong Kong, to je zabačeno. Bukurešt, Sofija, pa Istanbul, pa cap, cap, Hong Kong, a putuje Kinexom. Dobro, odlično. Uglavnom, HD kamera dolazi. Da, sutra dolazi. Odlično. Jer ja sam bio u udruženju filmskih radnika, ja sam već uzeo popis glumaca i sutra odmah radimo casting za glavne uloge. Casting sutra, casting kasno popodne. Dobro, Faruk, nemoj da udogovlačimo ako ta HD kamera sutra dolazi, da odmah napravimo probne snimke. Dobro, kasno popodne, naravno. Odlično, vi, znači, tehnika, kamera, ja zovem glumce i vidimo se sutra. Ma uvijek htio da pitam, ti si Fazlinović. Od rođenja. Niko nije idealan. Pa ja znam jednog Fazlinovića, on je bio stariji do duše. Izet, jel ti on šta u rodu? Zavisi. Kako zavisi, jel ti rod ili ti nije rod? Pa zavisi kako je to vaše druženje završilo. Pa joj, Izet je, jest da je on stariji malo, ali mi smo imali odličan odnos. On je meni baš ono jedan drag,
Odličan čovjek, jest. Pa to mi je tata. Tata? Tata. Ha, slučajnosti, ma vidi. Baš bi volio da ga vidim, eto. Pa to nije nikakav problem, eto ga tu iza ugla Zlatka Ivaniševića 31. Baš bi mogao da navratim. Mi se vidimo sutra, time is money. Jao. Gdje da nabavim HD kameru do sutra, gdje? A šefe, što mi ne bi uzeli HD kameru od Samira? Kako da uzmemo HD kameru od Samira kad je Samir uhapšen? A ja. A dobro, ako je Samir uhapšen, možda nije kamera uhapšena? Nije. Stani, stani! Pa ti si genije! Otkad ja to pričam, ali mi niko ne konta. A šta sam sad genijalno smislio? Ma nije važno što ti ne kontaš šta si smislio. Važno je što ja kontam šta si smislio. Jel kontaš? Ne kontam. Odmah, ja majke mi kada sam u ovoj kući vratar. Pa gdje si, izete, 101 godina je prošla. Burek! Joj! Ona čečkalca, Burek. Ja vidim Bureka što se nabureko. Jes, Burek glavom i bradom. Pa otkud tebe, lutko moja? Pa je vratio se prije par sedmica, dojadio me više London. Da. Ja, čovjeku, časkom dosadi London. Hajde, upadaj da popiješ ovu moju jednu maksuziju. Faru, ba da pojednostavimo stvari. Ti bez kamere sa Burekom seriju ne možeš snimati. Jel' tako? Meni se čini da je tačno tako. Meni treba 9 milja da me advokat izvadi odavde. Jel' tako? Meni se čini da je to tačno tako. E pa onda, fino, ti pošalješ 9 milja, ja ti kažem gdje je kamera. Samke, samo je pitanje... Pitanje je samo, ba jesam li ja policiji rekao gdje je kamera ili nisam rekao. Jesto, Samke, ako si rekao policiji gdje je kamera, to znači da nema ništa od snimanja. Ama bolam, zašto ti mene držiš? Kako misliš, zašto ja tebe držim? Pa to, kako ti mišljenje o meni imaš. Ja ne bi izdao kad bi mi eksere podnokte zabijali. To ne zbog sebe, nego zbog tebe da ti snimiš seriju. Znači, policija nije uzela kameru? Policija nije uzela kameru, ne bi je našao istrenirani labrador. Samo ja znam gdje je kamera. Znači, možemo se dogovoriti? A možemo se dogovoriti, pošaljim ba 9 milja i dobit ćeš kameru. Samke, molim te, samo nemoj da bude kakve izrade. E, napet, pa nemoj ba da te drugi put pitam zašto ti mene držiš. Kako misliš, čovječe, zašto te držim? Pa zašto me držiš, čovječe, pa ja sam čovjek dobrih namjera. Koga sam ja u ovom gradu izradio? Moj Burek, moraš znati, ja ti ne pijem više. Kako ne piješ? Popio si 4, evo sipaš 5. E pa to ti kažem, teško je pit više nego što pijem. Aj živio. Kako ono kažu u Londri, cheers. Cheers, cheers. Aj cheers. Cheers. Majke mi, reci mi, jesu li ti Englezi toliko zaostali da i dan danas imaju kraljicu? Imaju, onu istu, eto. A ti se, Boga mi, u toj Engleskoj držiš dobro, predobro. A, pa ja sam i bio najmlađi od one raje, ono što smo kartali četvrtkom, znaš ti. Bio si najmlađi, najmršaviji i najnamazaniji. Zato si mi bio drag. I šta kažeš ti, radiš sad s mojim Farukom? Joj, da, i nisam znao da ti je sin. A dobar momak, baš ono fin. Nek se ljudi i to doživio da mi neko njega pofali. A sad mogu mirne duše krepat za jedno 50 godina. Haj opet cheers. Cheers for fears, moj izra. Ađel je ostavio. Rekao je da ostavio iza stalaže. Pa čemu je stalaža? Evo je. Evo. Jo, sad sam s kamerom na konju. Sad Faruk galop. Galop na gledanost. I šta kažeš ti, Burek, dragi moj? Svaku noć ti spavaš s drugom ženom. Svaku noć sa drugom ženom. Jer sam se od one prve razveo i sad imam drugu ženu. Svaku noć drugom ženom. A da nije tužno, bilo bi smiješno. Ne valja ti to, moj Burek. Pa i međedu jedna pećina dosadi. A ti? Jo?
Ja imam seksualni život na zavidnom nivou. Čuj to. Jes, i to ja samo ganjam mlade koke. Mene samo puterce interesuju. Ova moja generacija žena. Ćao, ćao. Hajde mi još pojedin. Ajde. Vidi ga, iskapili smo. Ej, a tamo je naskrenulo. Ej, jesi li ti za jednu teletinu ispod sača? Oćemo. Gdje? Imam gore na brdu kod ove munire domaća teletina prvoklasna loza. E, more. Ja sam za. E, idem se ja presući. Sam da nađem gdje mi je čep, pa ćemo pozvati taksi. Nećemo taksijem, idemo u auto. Ne sjedam pjan za volan, ni mrtav. U zadnje vrijeme su mi se dogodila neka neugodna iskustva. Ovo je vozačka i 500 maraka kazne. Za ovo ide vozačka dozvola i 500 maraka kazne. Au, šta je ovo? A ja znam na pamet. Vozačka i 500 maraka kazne. I tako sam ja sam sebi rekao, gospodine Fazlinoviću, nema više pijan za volan. Skupe kazne, brat. Ma ja ću vozit, imam ja svoj auto dovu koga iz Engleske. Ti ću vozit, ja neću. Eto mene za minut. Ajde. Dobar je ovaj izet. Samo laže, laže. Ništa mu nije zavirat. Isti je on, ništa se nije promijenio. Vidi dvogled. Šta ćemo ovdje dvogleda? Vidi dvogled, ruski originalni. Aha. A, sad ja znam šta će njemu dvogled. Gleda komšinice lopov. Jedan. Ih, ovo nima mlađe koke. Da, da, da. Dobila sam, boli me stomak i još mi izac dao neki C vitamin da popijem, imam grčeve cijeli dan. Znam i ja sam isto morala popiti. Još mu ja govorim, imam žgaravice od C vitaminu, ništa. Evo sad me hvata. Morala sam popiti, inače me ne bi popustio. Znači i tebe napo. Ma ja šta je? Ne znam ja njega. Ali čini mi se da kad nešto naumi ne odustaje. Izet, on ti je napast jedna. A kad je tebe napao? Mene jutro zarom. Rekao, ako neću milom, onda će silom. Čuj, silom. No to kakav ti on, bez stida i obraza. Pa kad tebi uvali? Isto jutro zarom, izgleda odmah poslije tebe. Viti njega, on za redu. Prvo ja, pa ti. Da, ali meni je na prevaru uguro. Na prevaru? Kako na prevaru? Lijepo, rekao mi, zatvori oči i otvori usta. I ti popustila. A nisam ni znala šta me snašlo. Vako ja, otvorenih usta i on mi ga uguro. Dok sam ja skontala, već mi nizgrlo sletio. Moja? Pa takav ti je izet. Mora biti sve po njegovom. Ali ne bi mu ja dala. Damir me je zamolio. Šta je rekao Damir? Ma ništa, kaže, on ti je star sevap ti je. Ako mu ne popustiš, bit će ti krv 100 godina. I stvarno tako je, 100%. Ovo još mi u grlu stoji. Aj jebote. Izeta napasnik. Dvije jutros. Alal mu vjera. Šta je, bakufe? Jesi donio lovu? Nisam. Pa što si dolazio ako nisi donio lovu? Pa rekao mi je rukvaš da ti dam ovu kovertu. Kolika je guta, majko mi. Aj sad razguli i zove onog stražara da dođe vam. Hoću. Šta je, onog Fazlinović, sad? Slušaj me, Ferde. Ko prvo, ovo ti od mene je stoja. Uzmi, hajde. Za kafu i... Kupi djecu čokoladu od riže. Vidi se da si dobar čovjek. A šta je drugo? A drugo, zovi onog budaletinu Murgunog inspektora. Nek dođe, reci da za njega imam novije informacije vezano za ovu krađu. Hajde. Rijevo, frke. Slušaj, jedete, moram ti priznati jednu stvar. Ti kad si meni rekao da tamburaš samo one mlade djevojke. Ja ti nisam vjerovao. Kon tam ti samo hvališ. Al čestitam, care, evo. U čemu si skontao da ja tebe ne lažem? Nemoj tamo. Nemojš na tu stranu, ideš na onu drugu stranu. Ne, nema šanse, rekao sam, ja pijan ne vozim. Ma ja ću voz, zato ti kažem, ajde na onu stranu. Što je na drugu?
pa jesam ti rekao da sam dovukao auto iz Engleske? Ađe, volan na desnoj strani. Pa kako ti ovo voziš, dragi moj burek? Brzo se nakljaš, to ti je obični auto, samo obratno. Aha, sreća da sam ti uputio, jer ovako pijan, ja mislio da se meni sve izokrenulo. A, reci ti meni, burek, kako si ti iskontao da ja tebe ne foliram, da ganjam mlade koke, a? Ja, kako sam. Znači, dalje ne priznaješ? Ama, dragi inspektor, pa nemojte me tjerat da priznajem nešto s čim ja nemam veze. Pa ne lažem stvar, kako je državni zastav ispred mene, kako ću lagat? Nekon da. Zvao si me u ovo doba da te primim, a i dalje tvrdiš kako nisi ti ukrao kameru. Pa nisam ja ukrao kameru, ali ja znam ko je ukrao. Ko govori? Pa ne može to tek tako. Ma nego kako može? Tako da mi fino date imunitet, da me nećete tjerat, ja vama lopova i kameru, vi i meni slobodu. Imunitet? Ja. Idem ba ovo skinu vama, uče neko sa strane i ružno vidite. Znaš šta kontam? Dao će više izmisliti ono auto što samo vozi. Ono, sjedneš, kažeš destinaciju. Auto te samo vozi tamo gdje hoćeš. Ono, kompjuter upravlja, daješ migavce. Ono, auto samo upravlja. E, moj šerfe, onda ne bilo budala na cesti. A ne? A neko onaj, ma vidi ga što radi, ma vidi ga što radi. Ova je pijan ko letva. Šta ima, kolega? Dobro veče, kud se krenulo, gospodo? Kuć smo krenuli, bili smo na Teletini. Pod sačem popili smo i izderali smo. On je po teleta pojao. A, bilo je neko piće uz tu teletinu mešćini, a? Može malo vozačka? Ne može. Molim, ne date vozačku? Nema vozačke. Kako mislite, nemate vozačku uopšte ili... Moj generalni firu, nemam uopšte vozačku. Oduzeli mi dvoje kolege kad sam vozio pijan. A, tako, jel? A jel se večera šta popilo? Popilo? Ha, loko sam, žderu. Pa to je, ja sam čuće pijan ko letva. A nisam ti rekao, on je popio po teleta. A, fino da ste priznali. I, hoćemo duvat, gospodine? Nema problema. Mogu ja duvat, ali fino sam ti rekao da sam pijan ko letva, da sam priznao. Moramo tačno znat koliko ste popili. Ja se izvinjavam, ja imam nekog važnog posla, jel mogu ja ići? Može. Suvozač nije u mom abdomenu. Šta kaže ova puhalica? O, čovječe Boži, pa dobro ste živi. Pa 4 promila. U 4 to je znači ko letva. Fino sam ti rekao, mislim, gdje je problem? Ne smije čovjek pit pijan? Pa smije biti pjan, ali ne smije pjan sjeti za volan. Ja se 1000% slažem s tim zakonom. Pa dobro, kad ste već ovoliko popili, što ste sjeli za volan? Ma, ko je sjeo za volan? Gdje je volan? Gdje je volan? Ej, Braniša, vidi, evo onaj auto iz Njemačke što vozi sam. Priznaj mi. Molim te mi priznaj ako je istina. Jesam. Istina je. Spavala sam s njim. Znala sam. Zabila si mi nož u leđa. Nisam mogla ni sanjati da će mi se to desiti. Stop. Dobro je. Doviđenja. Javit ćemo vam se. Doviđenja. Užas. Užas. To je talog od lošeg. Loše. Da. Ona ne bi mogla ni u kaknju glomiti. Kufe! Uvedi sljedeća 2 komada. 2 komada. Hajmo naredne 2! Dobro si se sjetio koliko čekamo. Barbara, Lada. Ti si zaboravio, Faruk, da sam ja glumica. I ja isto. A ne, nisam, samo nisam znao da ste na spisku. A ti se nisi ni sjetio, baš ti hvala. Ma ne, nisam zaboravio, nego Burek je
Zadužen? Ja sam režija. Ja sam zadužen za režiju. Tako je, ja sam odabrao sa spiska udruženja glumice po starosti. Starosti. Eto vidiš, Burek vas je skino sve po spisku, sa spiska udruženja, po automatizmu. Ali vas dvije ste meni od nekud poznate. Pa ne znam jeste li gledali zadnji Spielbergov uradak. Jesam, Titanic, šta? E, u njemu nismo bile. Govori u svoje ime. Aha, znači vas sam mogao vidjeti u Spielbergu. Niste, ali neka ne govori u moje ime. Kufe, stop. Izvolite, počnite. Ostali kandidati čekaju. Evo, sekunda. Čim ga je ugledala onako sitnog i promrzlog, stavila je mahramu na glavu. Šta je stavila na glavu? Mahramu? Tako piše. Joj, ovog novobosanskog meću to hđe treba iđe ne treba. Halat, hašov, mahrama, hlopta. A jesam mahmuran. Eto i ti počeo. Šta? Pa to, da mahmuraš, da mećeš hđe treba iđe ne treba. Velika je razlika, sine dragi, između mamuran i mahmuran. Mamuran je ono kad se normalno napio, pa ti nije dobro. A mahmuran je ono kad se dibdus razvalio, pa je samo pitanje, hoš preživit? Ja sam danas mahmuran. Eto te ko da si u kamionu spavao. Bliži si. Blizu kamiona si spavao, jel? U autu. Poladenu ti volana, tamo što nije strani? A, vidi baš. Ali gdje ti je vozač? Popustio ga da ide kući, bio pjan. Pusti pjanog vozača da tebi. Pa nisam znao da je vozač. Momci, nesti svi ljuti, ja imam vremu. Meni malo puše. E, tvoje priče se stvarno graniče s nemogućim. Štupe? Vode. Priznaj mi. Molim te, ako je istina, priznaj mi. Jesam. Istina je. Spavala sam sa njim. Znala sam. Zabila sam mi nož u leđa. Nisam ni sanjala da se ovo može desiti meni. Stop. Lado, sine, jel te puno zabolilo? Gluma. Hvala vam, bit će dovoljno, javit će vam se neko. Moj broj je isti kao i Farukov. Isti nam je broj. I moj je isti. Doviđenja. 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 Ma nema šanse da ovim dvijema damo ulogu, nema šanse. Sad konačno znam odakle ih znam. Pa Burek, men se čini da su njih dvije bile fantastične. A odakle ih znaš? Pa znaš i ti, nemoj se pravit lud. Šta znam? Pa sigurno znaš za njih dvije i za Izeta. A misliš to što žive kod nas? Pa to nema nikakve veze sa glumom i sa serijom. Ma nema veze, što su to kurave, neke Izetih bambusa svako jutro. Ajo, Izeta, cara. Ma ne, to si ti nešto pomiješao, Burek. Pa Barbara je Damirova bivša žena. E, pa znam i to. I taj Damir je najluđi. On je Barbaroj nagovarao da spava s Izetom. A jes, Damira ima široka shvatanja. A jes, u pravu si, Burek. Damir je najluđi od sviju. Znaš ti baš šta on radi u životu? On ugrađuje sise ženama. Kufe, začepi! Burek, vjeruj mi, Izet što je bambuso, on je bambuso. Aha! Corpus delict. Kamera! Šerife, vežem tamo, on je glavni šef. Ne, ja sam strani državljanin, ja odgovaram samo kraljici. Drugovi organi, ja sam američki državljanin, ja nikom ne odgovaram. Ali ja ništa ne shvatam. Shvatit ćeš kad dođeš u stanicu, daj ruke. Dobre, kamere i jebote. Kako snima, a? Odlično, u boji. Uhapsili starog? Ja. Neko je otkucao policiji da se ukradena kamera nalazi kod nas i... Mile mi moje majke, te što otkucavaju policiji, ja bi tu isekao ko prasu. Mi, Fazlinović, stvarno nismo normalni. Svako malo se smjenjujem u tom zatvoru, evo mene bi začudilo da sad dođu po mene da me uhapse. Slušaj, Damire, mogu te pitat nešto? Reci. Ja bi ga malo mi nezgodno, ali...
Kontam, ako si sredio Izetu, možeš srediti i meni, a? Šta treba da ti sredim? Pa ono... Barbaru. Šta s Barbarom? Pa da spavam sa njom. Kaže, Burek, sredio si Izetu, pa ja ako velim, ne bi ni meni bilo mrsko, a? Hamidža, Burek ti rekao? Ja, ako laže Burek, lažem i ja. Ako laže Burek, ne laže krompirša. Ja, ja. A izgleda da Izet bambusa i onu Ladu, onu profesoricu klavira. I nju! Joj, Hamidže, da, Amire, dragi, ha? Izet zvani trojka. Vas dvojica majke mi niste normalni. Pa šta je bilo, Damire? Pa bit ću džentl s njom. Ma maš! Kufe! Ja. Znaš kako bi ti jedino mogao leći sa Barbarom? Kako? Izvedeš je negdje u grad, pa na pješački prilaz i čekate da vas pukne kakav bus. Iskonto! Barbie, vakat je za C vitamin. A, ne dolazi u obzir, Izete. Od onog juče sam imala žgaravicu cijeli dan. U ostalom, stomak me boli. Još mi samo fali taj C vitamin. Barbara! Barbarice! A, nije ni ovdje. A, džebra, džebra. Ama, Izete, rekla sam vam. Jednom sam vam popustila. Ma, nema šanse opet. Ma, opet, opet. Ako misli živit pod mojim krovom, ma da ga gutaš. Ama, čovječe! Postoju, šta je? Boli me stomak, u ciklusu sam. Omo, nemoj se izvlači na cikluse, bolam se. Sve žene stalno se izvlačite na te stvari. Bila sam luda što sam prvi put popustila. Doviđenja. Iz prefrigana. Ova laže kad... i kad ne zine. Dobro je otišao je. Barbara mu je umakla i sad će se meni nakosti na valt. Najbolje da se odmah zaključam u sobu. Propao posao, se nada neće da se javi na telefon. Možda mi je najbolje da ostanem u zatvoru. Kufe ili Faruk tu? Pst. Adiatur et altera pars. E vala, nek se čuje i druga strana. Dragi izrabljivani čitaoci, niste vi ni svjesni da idete na posao u 8, a dolazite kući u 5-6. Treba ti sat, od kuće sat, do kuće, uvaliti neplaćenu pauzu za ručak, 1 sat, 3 sata plus 8, to je... 11, tako je. Prije se, brate, znalo u ono doba, dođeš s posla... Pola dva, dva, ako nisi na bolovanju, fino ručaš, malo ospavaš, onda sjetneš i akšamlučiš. Malo meze, malo rakije i Bog te veselio. E, dok je drug Tito po zemlji hodo, nisu čovjeka nikad mogli tako malo platiti koliko je on mogao malo raditi. Sve ovo pišem, bolan ne bio čitao če. Bona fide. Jer mi danas živimo u cirkulus vitiosusu. Živimo u čemu? Pustite me da živim, samo bi da preživim. Malo tuge i sreće, život čekati neće. Pustite me da živim. Samo bi da preživim, malo strasti i boli, život je da se voli. Dobotava, rabotava, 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 cizdivic, dobocum, bibu.